Glava četvrta. Jer gle, ide dan koji gori kao peć, i svi će ponositi, i svi koji rade bezbožno biti strnjika, i upalit će ih dan koji ide veli Gospod nad vojskama, i neće im ostaviti ni korijena, ni grane. A vama, koji se bojite imena mojega, granuće sunce pravde, i zdravlje će biti na zracima njegovim, i izlazit ćete i skakat ćete kao teoci od jasala. Izgazit ćete bezbožnike, jer će oni biti pepeo pod vašim nogama u dan kad ja učinim, veli Gospod nad vojskama. Pamtite zakon Mojsija, sluge mojega, kojemu zapovjedih na Horebu za svega Izraela uredbe i zakone. Evo ja ću vam poslati Iliju proroka prije nego dođe veliki i strašni dan Gospodnji. I on će obratiti srce otaca k sinovima i srce sinova k ocima njihovim, da ne dođem i zatrem zemlju.